O, ćao! Ćao! Ovo je za tebe. Wow! Ne. Wow! Dekoracija torti izazov. Kamen, papir, magaze. Šargarepa! Veliko. Wow, cool. Moj red. Roza je. Ljuti sos. Krem. Hvala. Krastavac. Ali torta izgleda ukusno. O ne. Previše. Volim. Plava. Kazna. Ne. Ja volim plavu. Tako je prelepo. Ne. Okej. Ne, to je paprika. Čili je. Moja torta je lepša. Kazna. Opet. Da. Prelepo je. Pomoć. Pomoći ću ti, ne brini. Prelepo. Tako je lepo. Moj red. M&M. Obožavam ih. Sviđa mi se M&M. Plavi. Zelena. M&M. Da. M&M's. Zelena. Jestivo oko. Magija. Wow. Moj red. To je moja boja. To je tvoja boja. Ne. Da, tvoja boja. Ne. Nisi srećna. Ne. Okej. Njami. Moj red. Imaš prelepu tortu. Da, baš je lepo. Makarone. Da. Za tebe? Okej. Za mene? Paprika. Kobasica. Okej. Vau, sjajno je. Da li možete da napišete u komentarima čije je bolje? Moje ili njegovo? Moje je bolje. Moje. Sjajno. Jesi sigurna? Ovo je za tebe. Ovo je za tebe. To nije torta. Vau. Ne mogu da jedem. Jedi. Jedi ovo. Hajde. Jedi. Hajde. Tada. Ćao. Ćao.